Pozdrav svima! Evo još jedan, sada već fotelja session, pošto nemamo kauč. Da, i nadam se da smo namestili dobro svu opremu, jer ovo je sve još uvijek u fazi ispitivanja i nemamo pojma bukvalno šta radimo. Nije nešto kao da je komplikovano, ali obzirom da smo ograničeni prostorom, onda je jako teško namestiti da ja sad ne napadam njen mikrofon, a da ona ne napada moj mikrofon, pošto sedimo jedno naspram drugog, pored drugog. A da opet da sve to zvuči kako treba i da nema puno ehoa i da nema puno nekog šuma koji dolazi, jer prosto ljudi su aktivni i ovi su aktivni. Nismo okačili ona iza golaj. Ne, sad ne ustaje. Goblin. Dobro. Pre nego što smo počeli da snimamo ovaj video, ovih dana smo razmišljali o čemu bismo mi to mogli da pričamo, pa smo naravno postavili vama mogućnost da nas pitate nešto, a mi da odgovaramo na to, ali jednu temu smo mi naišli, odnosno ja sam naišla na nju pre 2 dana, gde je na Instagramu osvanula objava sa jednog profila koja ima za naslov koja hrana će dati najbolji osjećaj sitosti i onda je ilustrovan želudac na 3 mesta. U jednoj slici je 400 kalorija iz ulja gde je ovo licno dole u želucu tek koji milimetar. Kao da je želudac pun od tih 400 kalorija ulja, pa nešto više ima 400 kalorija iz mesa i onda 400 kalorija iz povrća koje je napunilo ceo želudac. Pa je zaključak bio taj da će najduži osjećaj sitosti, odnosno najbolji, kako piše, najbolji osjećaj sitosti pružiti 400 kalorija iz povrća. Na što sam ja odgovorila tu da je 400 kalorija i da će isti osjećaj sitosti koliko daje osjećaj 400 kalorija, ali da ono što ste pojeli je bitno koliko će dugo da drži taj osjećaj sitosti i to svakako nije povrće, iako je povrće napunilo ceo stomak jer je većeg volumena, kako oni to kažu, pa kao više ima u stomaku, pa vi mislite da ste se više najeli od tih 400 kalorija, u stvari ste se samo naduli od svih tih vlakana koje je povrće donelo. Da, to je ono što ljudi često imaju zabludu, da je sitost, da se osjećaj sitosti dobija time što ti napuniš zapreminu tog želuca. Mačak je napunio. Grebe po vratima, tamo im je WC, gde i naš. Dakle, mala digresija zbog mačke. Dakle, ljudi žive u tom verovanju zato što su im prosto im je tako rečeno i nekako sledi to verovanje da sitost se dobije onog momenta kad je tvoj želudac zapreminski pun, ali ono što ne shvataju da je taj želudac prilično jedna rastegljiva masa i da ti u njega možeš utrpati mnogo stvari i nije prilično on fleksibilan. I sad i da je sitost nešto što se reguliše kao i većina stvari u našem telu isključivo hormonima i postoji hormon grelin i leptin i sad ubite me ako znam koji je koji. Ali jedan daje osjećaj sitosti, drugi javlja kad ste gladni. Da, mislim da je, iako zvuče kao neki gremlini, leptin je taj koji daje osjećaj sitosti, jer kad njega ima dovoljno u našem organizmu, to znači da smo mi siti i prosto ćemo tada neće imati potrebu da jedemo. I postoji nešto što se zove leptinska rezistencija, kao što postoji insulinska rezistencija i da ti vrlo lako možeš da izgubiš taj osjećaj sitosti i da se pretovariš, iako ti je želudac odavno zapreminski bio pun i svi znamo kako to izgleda, posebno kad sedneš da jedeš nešto što je puno šećera, kao na primjer pomfrit. Pomfrita možeš da jedeš do beskonačnosti. Da, evo, grelin je taj koji ti daje signal da si gladan, a leptin je onaj koji ti daje signal da si sit. Dakle, bio sam upravo, dobro sam zapamtio, baš zbog leptinske rezistencije, jer ne postoji
grelinska rezistencija. I sad to ono što je Sanja rekla kao 400 kalorija i to ljudi, ja sam video jedan sličan post nekoj od tih grupa u kojoj sam se bio učlanio, kao u pitanju je grupa o periodičnom postu, autofagiji, o čemu god. I neko je bio napisao kao periodični post 16:8 najbolje radi uz kalorijsku restrikciju, kao ljudi, budite u kalorijskom deficitu, nemojte bez veze gladovati. Što je meni apsurd, jer gladovanje znači da ti uneseš manje kalorija nego što ti treba. Jer tad si gladan, tad nisi ispunio ono što je, nisi dao telu ono što mu je potrebno. A ako si ti dao tom telu ono što mu je potrebno samo u nekom prozoru od 8 sati, ti ne gladuješ. Ti samo ne jedeš neko vreme, što je potpuno normalno. Ali si uneo energije koliko ti je potrebno za taj dan. Da. Dok kalorijskom restrikcijom ne unosiš dovoljno energije koje ti je potrebno za taj dan i samim tim narušavaš svoj metabolizam, što može, a i ne mora da dovede do mršavljenja. Preće da otkažu neke druge funkcije nego što ćete smršati. U startu će smršati, postoje istraživanja koje to pokazuju, ali na nekom dugoročnom planu kalorijska restrikcija nije baš najbolji izbor, zato što najčešća posljedica dugoročne kalorijske restrikcije je usporavanje metabolizma, osim ako ste builder, pa to radite ciklično, 3 mjeseca ste ili 6 mjeseci na masi, pa onda jedete kao svinja po 3-4 hiljade kalorija u toku jednog dana, nekad i više. Da. I onda idete na 1500 kalorija kad se spremate za takmičarsku sezonu i onda je to onako malo metabolički fleksibilno budeš. Ali ako ti čitavog života misliš kao što manje kalorija, to bolje, da se ne bi ugojio, prvo, kako smo onako milenijumima opstali, a da nismo brojali kalorije i zašto bi sad to bilo ko radio, a drugo, prosto to je jedan veliki psihički pritisak, znaš, kao sad gledam u taj obrok i kao, a ja imam kalorija, baš bi pojeo još, ne znam, dok u slučaju, na primjer, keto ishrane ili periodičnog posta, kad ne paziš na kalorije, paziš isključivo na ugljene hidrate, to što ti kao pojeo bi još nešto, ali kao jedino ti se ograničava da pojedeš nešto slatko ili nešto što ima baš puno ugljenih hidrata, ali ako si još gladan, ti uvijek možeš da pojedeš još jedno parče mesa. Da, ili slanine ili čvarke. Nacu smo naučili da su čvarci i čipsi i ona sad traži čipsa kad želi čvarke da jede i tako jede bez hleba iz pšenice ko što bijelo čips čvarke. Pa eto. S druge strane ti hormoni poput mislim, nije to tako prosto kao pećnica i sad ubacujemo nešto u naš organizam koja je neka peć koja to sve sagoreva, jer ti čak i ako uneseš kalorija više nego što ti je potrebno, postoji drugi način da se taj više kalorija izbaci. Ako nemaš insulina u sebi, to se najčešće pretvori u toplotnu energiju, u šta god drugo, ubrzat će se rad nekih i popraviti rad nekih drugih, popraviti koncentracija, pojačat ćete imunni sistem ako unosite dovoljno kalorija, to je na primjer, dok na primjer ako ne unesete dovoljno rizikujete da oslabite imunni sistem, jer prosto organizam će da čuva za vitalne funkcije. Znači vitalne funkcije su ono što poslednje će organizam da žrtvuje, a šta će prvo da žrtvuje? Ono što mu je najmanje bitno, a to je recimo kognitivne funkcije ili tako neke stvari. Da, bit će vam hladno, možete postati anemični. Svašta može da se desi na dugoročnom oduzimanju potrebnih kalorija koje vam prosto trebaju. Neće vam one stvoriti. Ako praktikujete periodični post ili ako pazite da ne unosite puno šećera, kalorije koje unesete u vaš organizam vam neće stvarati masnoće, nego će organizam koristiti to za sve druge funkcije za koje inače koristi kalorije. Da, jer da bi se ugojio nije dovoljno a i da bi smršao, nije dovoljno da ti sad uneseš više kalorija nego što ti je potrebno. Neophodno je da bi se te kalorije pretvorile ili u mišić ili u mast, neophodno je da tu postoji insulin. Insulin je ono što uvodi te hranljive materije samim tim i te
i te kalorije uvodi u ćeliju da bi ta energija što zapravo je predstavljeno kroz kalorije da bi to moglo da se iskoristi za bilo šta, bilo koju funkciju u organizmu, ali bez insulina nema ništa. Što nas opet dovodi do toga da pun stomak povrća dovodi do toga da ćete biti gladni za sat vremena, jer povrće nema masnoću koja će vas zasititi, a vrlo malo i nema sve proteine. Ako ima neko od povrća proteine, mislim, aminokiseline iz proteina nisu iste u svakom povrćki koja kao ima protein, kao što je u parčetu mesa ili nekom drugom životinjskom proizvodu. Prosto ne postoji biljka koja će da podudara onome što možete da unesete u obroku koji sadrži meso. Da, prosto nećete dobiti sve aminokiseline, pogotovo potrebne, esencijalne. Ne postoji biljka koja sadrži sve esencijalne aminokiseline, njih morate uzimati kroz suplementaciju, dok na primjer ako pojedete jedan biftek, uneli ste sve što vam treba. Da, što znači dovodi do toga da ćete vi osjećajem sitosti jer ste napunili stomak pretežno vlaknima, mineralima i vitaminima iz povrća, se naduti, jer će vlakna da se naduju, da porastu. I imat ćete taj osjećaj sitosti nekih sat vremena, jer ne znam koliko brzo možete biti gladni, ali ćete brzo biti gladni nakon obroka koji čini samo povrće ili ne daj Bože i voće, jer fruktoza još gore utiče na to sve i bit ćete gladni znači jako brzo, pa ćete jako brzo morati i da jedete ponovo, dok na primjer tih 400 kalorija iz mesa će vas držati mnogo duže sitim, iako će vam stomak biti vizuelno prazan i ravan. Da, mislim, najbolje možda kao poređenje sa tom kao teorijom, pojeo sam nešto što je ovoliko, a ima 100 kalorija, ja ne znam, kao da jedeš sada i onda uzmeš dodaš malo zemlje, jer to će ti napuni stomak. Isto si to uradio ako si pojeo punu činiju povrća koja ima 100 kalorija ili ako si pojeo, ne znam, parče mesa koja ima 100 kalorija. Mislim, zašto bi trpao, mislim, poenta jeste da uneseš razlog zašto smo gladni je zašto nam trebaju te kalorije. Da. A ne, mislim, druga je stvar sad kao postoje te namirnice koje su namjerno tako napravljene, govorimo o industrijskoj hrani, da ti možeš da pojedeš preko onoga što ti treba, ali ako ti jedeš prirodnu hranu, ako jedeš ono što nisi kupio, nije proizvedeno u fabrici, nije prošlo industrijsku proizvodnju, nije izmenjen sastav, ono što bi se reklo kao celovito. Ako to jedeš, ti ne moraš da brojiš kalorije, već ćeš biti sit onog momenta kad budeš uneo sve ono što ti je potrebno. Iako jedeš u sezoni što se tiče i voća i povrća i mesa, a mislim da je meso u sezoni svaki dan, dok voće i povrće nisu, tako da... Ja. Dobro, ja mislim da smo sad... Rešili smo možda kalorije, možda nismo, ne znam. Ili smo vas još više zbunili, ili smo bar nekom odgovorili na ovo, iako nas niko o tome nije pitao, ali prosto nam je to ubolo oči, jer ne može tako da se gleda i prosto ne može. Ajde da krenemo onda sa pitanjima sa Instagrama. Prvo pitanje je postavio Ivan i piše što mi glava toliko sija, jer sam ja na Instagramu okačila njegovu moju sliku ispod ove sjelice ovdje u sobi i njegova ćela je sijala. Tako da, Ivane, inače, sijati glava jer si bio ispod sjelice. Nisam promenio boje na kameri, nego sam 2 dana bio na dvorištu, kosio travu, pravio ljuljašku. Sam pocrneo, što je zapanjujuće da u suptropskoj klimi nikad nisam pocrneo. Jeste, ali nije ovoliko i ne ovoliko brzo. Ali ovdje mi je ono kao, tu se pečem. jako je sunce. Ja sam pocrvenela i bit ću bila opet kad me prođe crvenilo. Dobro, sada pravo pitanje. Može li malo o tome šta kad stane vaga na keto ishrani i zašto stane? Pa... Mislim da vaga stane zato što prosto ne možeš beskonačno da mršaviš, jer prvo što telo doživljava gubitak kilograma kao nešto loše. Pogotovo ako si dugo i imaš višak kilograma i onda to telo doživi kao nešto normalno, kao ovo je nešto koliko bi trebalo da imamo kilograma. I onda ako ti smršaš naglo, što se keto ishranom često dogodi, telo to doživljava kao neki
neki napad na njega, kao nešto što može da ga ugrozi, jer sama misija tela je da živi što duže i da se reprodukuje. Telo razmišlja u tom pravcu, ako možemo da kažemo da telo razmišlja. I to je jedan od razloga zašto stane, prosto je odbrambeni mehanizam tela kao, ok, sad smo dosta mršavili i taj plato najčešće može da se pregura nekim agresivnijim pristupom ako je baš nužno, jer sad je pitanje, znaš, ti si kao imao ne znam koliko kilograma i ti si rekao ja hoću da imam ovoliko. Lupom, hoćeš da imaš 75, ali ne pitaš se ti, pitaš tvoje telo. Nije bitan broj, znaš. Nego i ti sad dok ne vidiš brojku na vagi koju si ti zamislio, ti ćeš budeš nezadovoljan, iako objektivno verovatno izgledaš mnogo bolje nego što si izgledao i ako na ovakvoj ishrani prestaneš da mršaviš, verovatno i ne treba više da mršaviš, ali ako baš to želiš da uradiš, postoji, kažem, neki agresivniji pristup i tipa da smanjiš dodatno broj obroka, da produžiš vreme koje ćeš da postiš, jer ako do sad nisi postio, kreni da postiš i eventualno da smanjiš još broj ugljenih hidrata dok telo ne provede neko vreme na toj kilaži i da kaže ok, sad je ovo naša nova normala i sad možemo opet da priuštimo da gubimo možda još kilogram, 2 ili koliko to već ide. Tako da postoje mnogi razlozi, ali ovo je jedan od najčešćih. Drugi je, kažem, da možda ne postoji objektivan razlog da se ide niže, osim ako, ne znam, imao si 120 pa si pao na 100, a hteo bi da dođeš na 80, što i također može bude slučaj, jer, kažem, telo postavlja sebi granice tamo gde provede najviše vremena, to postoji kao normalno. I ono bitno što smo već pričali, to je Ivan je pričao o informativnim videima, jeste da na početku keto ishrane telo izgubi dosta vode i naglo se stesa, odnosno naglo vidno smršate i naglo i vaga pokaže mršavljenje, a uglavnom ona ishrana na kojoj ste bili nije podrazumevala procenat proteina koji unosite na keto ishrani, pa ste izgradili mišića, mišić je teži od masnoće, pa iako vam obimi smanjuju, vaga stagnira jer prosto se gradi mišići koji su teži, pa zato vaga stoji, što znači treba da obratite pažnju na vaše obime više nego na vagu i da obratite pažnju na to kakvu garderobu nosite, jer ja sam, kada sam bila na najstrožoj keto ishrani, kada smo brojali i unosili u onu naš dnevnik ishrane, sve što jedemo i sve nosila, na primjer farmerice što se tiče struka, tu govorim jer žensko tu najviše brine oko struka, jeste da smo nosila sam 28 broj farmerica, ne znam koliko je to u SM veličini, ali 28 sam nosila tada. Sada sam za rođendan kupila sebi nove farmerice jer sam u Kini došla sa farmerkama broj 30 i 31. Kupila sam farmerke broj 29 i evo po neki dan sam morala stavim kaiš, tako da mislim da mogu da opet uđem u 28, iako nisam striktno na keto ishrani, ali se pridržavam periodičnog posta i 1-2 puta dnevno. Ivan mi evo danas baš rekao nešto izgleda kao da si smršala, tako da ću da kažem, a da, imam 67 kg, čak imam 2 kg više nego što je moja neka težina koju sam uvek imala, iako sve te mere moje visine i tog čuda svega kažu da mi je idealna 61 koju ja ne težim nikako. Tako da ja imam u stvari 5-6 kg više nego što je idealno, ali ja nosim garderobu MIS ili ti 29-28 farmerice. Druga stvar koja može da utiče jesu hormoni, odnosno disbalans hormona. Kad govorimo o tim muško-ženskim hormonima, testosteron i estrogen, poznato je da muškarcima vremenom opada testosteron i što ima više, što je lošiji taj balans testosterona i estrogena, to znači da muškarac kako je stariji, kako ima što manje testosterona što proizvodi, tako će više da zadržava kilograme i jedan od načina da se poveća testosteron je fizička aktivnost,
pogotovo vežbanje u teretani ili takve stvari. Opet pravilna ishrana, da se jede dosta mesa i tih stvari, a nekad prosto nema šta da uradiš osim hormonske terapije. A kod žena je obrnuto, kod žena raste taj odnos, testosteron se povećava, estrogen se smanjuje i takođe dolazi do tog disbalansa iz žene kako dolaze određene godine, ta granica gde im je kao normalna težina se takođe povećava i lakše se lepe ti kilogrami za njih, tako da opet fizička aktivnost. Da, i ako želite da imate atletsko telo, morate i atletski život da vodite, odnosno da vežbate i da prosto ako želite mišiće i pločice na stomaku, zategnut stomak, zategnute butine, podignutu zadnjicu, teretana i neki sport, bilo šta. Da, neki normalan procenat masti za muškarce je tu negde oko 20%, od 15 do 20%, to je gde se svi negde nalazimo i to ima dosta genetike, kao gde si ti, koliko ćeš imati procenat, koji će ti biti normalan procenat masti, zavisi od toga, od tvojih genetskih predispozicija. Ja sam jedan od onih srećnika gde je to prilično nisko, da je normalno na nekih 15, čak i ako se ne trudim puno, ali čak i ja ako hoću da spustim ispod 10-11, morao bi da povećam mišićnu masu žestoko, što znači morao bi da vežbam baš onako planski, programski, sve to da ne preskačem. Tako da mnogo je faktora koji utiču na to zašto vaga stagnira, ali ja stvarno najbolji savjet koji mogu da vam dam jeste da zaboravite na vagu, gledajte obime, veličinu garderobe i prosto sebe u ogledalo i budite realni. Da, i ne doživljavajte keto ishranu ili ishranu uopšte kao nešto, kao alat da ti sad tu nešto smršaš ili se ugoješ ili ne znam šta, nego gledaj to kao dugoročni plan gde ti je ovaj pristup ishrani, ne mislim samo na keto, mislim na ishranu gde ti izbegavaš industrijsku hranu, šećere, rafinisana ulja, da to je nešto, to je jedno dugoročno ulaganje. Sad to da li ćeš imati kilogram više ili manje nije toliko bitno. Bitno je da se oslobodi visceralnih masti koje su najgori mogući oblik masti, a sad to da li imaš manje ili više kao šlauf ovde, osim ako ne ideš na neka takmičenja body fitnessu, bodybuildingu ili ne znam kakvom, ili hoćeš ne znam koga da impresioniraš svojim ravnim stomakom. Što opet dovodi do toga, ako želiš atletsko telo, moraš tako i da živiš i da tako i da postupaš. Retki su oni koji prirodno tako izgledaju. Znam neke, ali retki su. Zanima me kako se Nataša privikla na ovu sredinu i kako na nju sve to utiče. Ja mislim da Naca svaki dan, iako je sama što se tiče svog uzrasta, jer s nama je svaki dan, doživljava sve ovo kao vrtić. Njoj je lepo, ona je srećna, zadovoljna. Mi ovdje u Kovilju imamo prednje i zadnje dvorište i voćnjak iza kuće, ima prostora da trči, da se prlja. Sad kad je Ivan pravio ljuljašku za nju, pošto je ukopavao 2 sam rekla štapa, bož moj, stuba u zemlju, pa je izvadio te zemlje. Ona je prvo bilo kao da li da dira tu zemlju, malo izgledalo to prljavo, a sad ne može niko živi oprati, mora mi ubaciti u veš mašinu. Koliko se igra s tom zemljom i pravi kolače i svašta radi, meša, igra se i stvarno, dete je koje uživa u svemu, ja ne znam šta drugo kažem. No, mislim da se u tom nekom smislu preporodila jer ima pristup dvorištu, ima pristup prirodi, gde u Kini je manje više sve vreme predvodila u zatvorenom ili u stanu ili u vrtiću. Kad smo išli u neki park, nisi tu imao neke prilike šetaš po travi, da kopaš rupu, da ne znam, nađeš glistu pa da je malo čačkaš ili puža ili mislim sve to. Gde ja sam odrastao kao u Kuli, to je malo veće selo od Kovilja i prosto živeo tamo kao na selu i meni je to potpuno normalno bilo da ja sad provedem ceo dan na polju negde na pecanju ili negde u nekom ataru, šetaš kera, kopaš rupe, oštriš štapove, pališ nešto što ne treba se pali i tako. Ali prosto ima taj neki kontakt s prirodom, mislim da se u tom smislu preporodila, to jest za nju je to novo iskustvo sad što ima pristup prirodi i uopšte
tom nekom prirodnom načinu života da kažem analognom, nije toliko sve digitalno. Da, zato moja mama ima deo dvorišta koji ona uređuje cvećem, pa su evo neki dan plevile to, čupale travicu oko njenog cveća i Naca je pomagala, bacala je tu travu po dvorištu, sva je bila u kosi, je bilo žbun čitav. Stvarno, uživa. Eto, tako se prilagodila. Čekamo sad ovaj uskršnji raspust da možemo malo i sa decom nekom drugom da se družimo, jer preko dana su svi ili u vrtiću ili u školi, a već popodne kad dođu onda i ručaju, imaju svoje neke druge obaveze, pa se nadamo da će deca iz komšiluka biti rada da se igraju s Nacom. Mada nema puno, ali snaći ćemo se. Pa da, eto, ima malo kontakta i sa vršnjacima, što je to Brano, ako si u Kovilju, da znaš, tuđi sa svojim devojčicama, pošto je Brana pitala. O periodičnom postu, koliko je najbolje sati gladovati? Koliko je najbolje sati? Pa, što bi neki rekli, sve to individualno. Koliko vam prija? Da, ali već neki prve benefiti čovjek može da primeti na nekih 12 sati. 12, I to 12. ako ste novi u tome, kao prove 12, pa vidi da li ti odgovara. A ako ti odgovara, nije ti teško da ne jedeš tih 12 sati, aj kao pomeri još 4 sata, nije to sad neki problem, pa da vidiš 16, i to je sasvim ok. Da li ti radi autofagija ili ne radi, vjerovatno ne, niko nema što da zna. Ali autofagija nije ono što vas čini mršavima. Da, autofagija je regenerisanje ćelija, a ono što ne masnih. a ono što vas čini mršavim je upravo to što u tih 16 sati ne lučite insulin i u tih 16 sati telo ima pristup masnoćama koje može da se goreva u svakom momentu kad to zatreba. 16 sati je neka optimalna satnica koju većina može da izdrži i da se navikne na nju i koja vam skoro pa garantuje poslednjih nekoliko sati ulazak u ketozu bez obzira na kojoj ste ishrani. Bar koliko sam ja to shvatila. Jer ketoza je ta koja će da vam omogući uklanjanje masnih naslaga. Da, tu negde već posle 12-13 sati bez hrane vi ste potrošili sav glikogen, pošto njega vrlo lako potrošiti, on se jako loše skladišti i tog momenta telo nema više drugog nego da pravi ketone da koristi kao energiju, bilo da ste na keto ishrani ili ne. Naravno, ako ste na keto ishrani, to vam se desi mnogo ranije. Zato je kombinacija odlična. Jer vi na keto ishrani niste uvek u ketozi. Jer ne znam, posle obroka, posebno ako se najedete malo više mesa koji je protein, on će da vam podigne insulin. Vi tu ispadate iz ketoze, ali za neki pola sata se vi vraćate. Tako da nije to uopšte neki problem. A sad postoje ljudi kojima bez problema guraju 24 ili ja sam neko vreme bio na omadu sigurno jednom mesecima, posebno kad sam krenuo na ishranu, baš sam bio onako strogo hteo da što pre to skinem. Prva 3 meseca sam bio na omadu i da mi to uopšte nije bio problem, ali sam jeo i neka 2.500-3 hiljade kalorija za taj omad, jer sam u isto vreme i vežbao, pa ono kao trebalo mi. Da. Ali sam i dalje smršao. A Ivan ima prednost u što on jako retko žvaće hranu, pa može u kratkom roku da pojede mnogo više nego što bi inače pojeo da žvaće, jer organizam ne shvati da je pojeo toliko što ne stigne da shvati jer je on proguta. Da, upravo oni hormoni koje smo govorio, taj leptin, hormon sitosti, on krene već negdje da se luči nekih pola sata nakon što krenete da jedete i onda šta ste pojeli za pola sata otprilike pojeli ste, osim ako nemate leptinsku rezistenciju, tako da ako hoćete baš puno da pojedete, jako brzo jedite. Iako to nije baš zdravo. Da. Znači, koliko je najbolje sati gladovati, onoliko koliko vam prija. 12 je neki minimum, ali 16 je najpopularniji. Da. Znači, ako ne možeš 16, 14 je bolje od 0. Pošto postoje ljudi koji jede pre spavanja i čim se probudi odmah se nešto stavi u usta. Ako je spavao 6 sati, 6 sati je mnogo manje od 14. Ili 12. Tako da odgovor je onoliko koliko vam najviše prija.
i najpopularnije je 16 i uglavnom svi čuju 16.8 i svi odmah krenu 16.8. Ja ni ne znam da li je neko krenuo sa 12. To je onako gledano kroz neku širu generalno onako opštu populaciju. To je broj koji pokazuje rezultate manje više kod svakog. Baš zbog je to. Sad nekom će trebati i 18 i 20, a neko će to vidjeti i na 12. Da li se vidite u Srbiji uopšte i znate li uopšte šta ćete da radite ovde? Pa ja nemam pojma. Ja prvo moram da napravim spisak šta sve neću da radim. Pošto meni je jedno od pitanja koje ja često dobijem ono kao kad ustaješ, kao, ili to uglavnom bude neko kad krenem da mi se hvali kao ja rano ustajem. Kao, dobro, ja ustanem svako jutro 5-6, dobro, ovih dana ovo pomeranje sata me malo iscimalo. Da, moram samo ti upadnem sad, pošto sam se bila na Instagramu hvalila kako sam u nedelju sama od sebe ustala u 6 sati, iako se sad pomeri, odnosno ustala sam u 5, jer obično oko 6 sam ustajala. I evo, od ponedeljka do jutros pre 8 ne mogu, pa ne znam šta da me neko isti tuče. Slučaj. A uglavnom već posljednjih, 5-6 godina, uglavnom ustanem oko 6. I onda ti ljudi kao koji tvrde da rano ustaju, mislim i 8 je rano ustati, ali kad kažem da ja uglavnom ustajem u 6, kao šta znaš raditi? I znaš kao, pa ja imam spisak stvari koje bi sve hteo da radim, tipa hoću da završim roman, volim ovaj podcast, volim ovaj YouTube kanal da radim, volim da snimam vlogove na svom drugom kanalu, hoću da pokrenem još jedan podcast, ne znam, volim da čitam, volim da učim, volim da nekad pogledam film, moram neku fizičku aktivnost da uvedem. Evo sad provodiš vreme sa detetom, evo sad smo tu na selu, pa tu uvek ima nešto da se radi i to, ne znam, posle nekih 10 godina sam uzeo nešto fizički da radim, pa kao mogu iskopam rupu. Tako da ono što trenutno mi prija sve ovo, prija mi ova sredina, u moja bliska okolina mi prija. Ne mogu da kažem da mi prija sad baš sve ono što vidim, pročitam na Facebooku ili čujem na ulici, ali znaš, to gde god da se nalaziš, to neće ti prijati. Razumeš, da. Jer prosto ono kao... Ali da, tako da postoje mnogi stvari koje bih ja radio. Fotografija, eto, mislim, to sam zaboravio i to je ono što je isto čime se bavimo. Naravno, dok te neke stvari ne krenu da donose neke prihode, moraš naći neki posao i to sam aplicirao za neki posao, još čekam odgovor. Vidimo šta će biti s tim i da li će biti ređe ovih videa ili neće, verovatno neće, naći mi vremena za to. Da, snaći ćemo se, mislim, ne želimo da zapustimo kanal, zato da se uvek i pitamo o čemu biste vi voljeli da mi pričamo, jer mnogo vas čak pošalje poruku, jedva čekam novi video vas dvoje kad pričate, uvek ste zanimljivi, mada sad trenutno mislim da nismo baš toliko jer smo se nešto usporili i delujemo pospano. To je zbog promene sata. Ali računaj, ako ti sad ovo slušaš negde u autu i ne vidiš nas, ja mislim da je u redu. Da, možda to, ok, jeste. Ali hoću da kažem, ja mislim da nam Srbija prija i da se vidimo u Srbiji uopšteno. Ono čime mi želimo da se bavimo, prosto možemo se bavimo gde god u svetu, jer nam treba internet za to, ali prija nam da smo u Srbiji jako, bar meni. Iako se ne viđam sa drugaricom s kojom bih htjela se viđam toliko često, prosto jer ona radi, pa ne može. I ima svoje neke druge obaveze, malo smo se i razdvojile jer nismo dugo bile jedna s drugom, ali sigurno će to da se poboljša, pogotovo sad kad je krenulo lepše vreme. I ići ćemo češće i za Kulu kod Ivanovih roditelja i tamo imamo s kim da se nađemo i da se družimo. Prosto taj deo nam je falio u Kini, društvo s kim možeš popričati i naći neku zajednički jezik što u Kini nismo imali, pogotovo kad su nam otišli društvo s kojima smo se družili. Da, i sad bih dodao još nešto na konto toga. Jedan od razloga zašto mi se uopšte javila ideja da idem iz Srbije, zašto sam bio nezadovoljan nekom kao geopolitičkom situacijom ovde u Srbiji, nezadovoljan si standardom života, nezadovoljan si
ne znam, mnogim stvarima. I Da, iako smo, rekli smo u prošlom podcastu, u tom trenutku oboje imali posao i prihode. Ali mislim da sam se, ne da mislim, nego to je činjenica. Tad sam se mnogo više bavio time, da sam i čitao vesti i pljuvao po vladajućim kao što svi to rade. I uvek imao te neki, bavio se nekim stvarima na koje time što sediš i pričaš ne možeš direktno da utičeš. Jedini način na koji možeš da utičeš jeste da se ti kao politički aktiviraš i onda ili stupi u neku stranku ili osnuj svoju, kako to već rade svi, svako sad ima svoju stranku i onda radi nešto na tome da se tu kao promeni. A nemoj se onda kukaš i da očekuješ da neko drugi uradi nešto umjesto tebe i mislim da je upravo to nisam bio spreman na te stvari da ja sad kao radim nešto na sebi, nego kao ako odem negdje drugdje bit će mi bolje i onda shvatiš da koliko god imao, koliko god ti bila zarada, da uvijek nađeš način da to potrošiš, krajnje prosto. I fora je što sada, otkad smo došli, ja ne pratim politiku, znam da će sad biti izbori i ako pomenem nešto politički, to je čisto kao nešto da se sprdam sa sanjinima, jer volim tako malo sitno meštanski da podbadam, isto kao i oni, i onda smo se tu kao našli. Da, znamo da je to sve šala. I da, mislim, nikad nisam ulazio kao sad neke ozbiljne rasprave političke, niti pratim ovo što se događa u Ukrajini, jer pratio, ne pratio, ja to neću nikako učiniti da se bilo šta tamo promeni. I onda kad izgradiš neki svoj svet i nekako postaviš pred sebe neki cilj, kakav god taj cilj bio, ali cilj na koji ti direktno možeš da utičeš, onda ti je tako svejedno gde si. Da, u svakom slučaju ono što se tiče politike i mešanja u politiku, lično nikad nisam radila, nikad se nisam time ni bavila i prosto to je nešto što mene zanima. Nisam nikad gledala na sebe kao na osobu koja gradi sebe, mada sad kad pogledam unazad, jesam to radila, ali ne sa ciljem tim ja ću sad da gradim sebe, nego mi je to prosto bilo prirodno da ja nešto učim što se meni dopada i da saznam nešto više o tome. Ali hoću, kažem, se nadovežem na ovo što Ivan sada rekao, što se tiče toga koliko su ljudi nezadovoljni i koliko uvek traže dlaku u jajetu i uvek će naći nešto loše da kažu, iako je to nešto dobro što se desilo, naći će, jer prosto valjda toliko su nezadovoljni svojim životom, ali ne znaju da svoj život možeš samo ti da promeniš, a ne neko drugi, tako da ako vam nije dobro, nađite način da to promenite. Jedna od tih da promjena, se osjećate bolje, da. Jedna od tih promjena upravo može biti odlazak u inostranstvo. Ne kažem ja sad kao ovdje je najbolje, sad sedi tu gde jesi, ali to ako si nezadovoljan životom ne znači da će ti odlazak u inostranstvo to promeniti i da ćeš biti zadovoljni samo zato što si negdje drugdje, zato što zarađuješ negdje nešto više. Jer isto toliko postoje nezadovoljnih ljudi koji su otišli odavde i dalje su nezadovoljni, iako ima ne znam koliko već uplatuju ili šta već, sve zavisi od toga šta postiš kao cilj, na čemu radiš. I čime se baviš. Mislim, ako se baviš tuđim životom, tvoj neće biti lepši. Mislim, ne razumem to. Jer ja sam i u Kini upoznao ljude koji onako kad otvori telefon, on kao otišao iz Srbije, a u telefonu ima i Blic, i Kurir, i Večernje novosti. I sve i onda mi sve to čita i prenosi i kao to je sve, mislim, što nisi ostao tamo ako te sve to zanima, kao, kakve veze ima šta se tamo događa, ti nisi tamo trenutno, kao. I onda shvatiš da i kad si tamo, to jest kad si ovde, to što se događa, ne znam, na političkoj sceni, što je onako manje više show biznis, nema nikakve veze s tobom najčešće. I ako želiš neku promjenu, promeni prvo sebe, pa će se desiti ta promjena okoline. Mislim, kad bi svako promenio sebe na bolje. Ne treba ništa više. Dobro, to smo sad malo digresiju. Da li se vidite u Srbiji uopšte vidimo? I da li uopšte, i znate li uopšte šta ćete da radite ovde? Mislim da smo na to i odgovorili. Svašta. Treba prvo odrediti šta nećemo da bismo mogli bar nešto da uradimo. I pitanje koje me je onako baš iznenadilo, jer nisam očekivala će neko tako nešto da pita.
a to je nesuglasice u braku, najčešće koje imate i kako rešavate iste. Sad, šta su nesuglasice? Da li ono... Moram samo prvo nešto da kažem. Ivan i ja smo se upoznali 2008. na Pedagoškom fakultetu, koji smo oboje upisali te godine, iako Ivan 3 godine stariji od mene. I u prvom semestru smo se znali u prolazu, a u drugom semestru smo krenuli da se družimo intenzivnije i to da se posećujemo, da idemo jedni kod drugih i prosto grupica u kojoj smo oboje pripadali se družila tako da smo boravili jedni kod drugih maltene ceo dan i celu noć. Ivan je živeo u domu, ja sam iznajmljivala sobu sa još jednom cimerkom, u jednom trenutku više njih, ali nije ni bitno. Do trenutka kada je Ivan izgubio mesto u domu i onda je prešao da živi kod te devojke i mene. To je bilo 2010. Mm-hmm. Tada smo bili cimeri. I mi smo bili cimeri od 2010. do 2012. Tako da. A negde krajem 2011. je počelo nešto da se dešava. Više od prijateljstva između nas dvoje, ali smo bili nerazdvojni i pre nego što se nešto više dešavalo između nas dvoje što se tiče našeg prijateljstva. I mnogi su mislili da smo nas dvoje zajedno, iako smo mi to prosto nismo bili tad zajedno, jer Ivan je imao dugu vezu, ja sam imala dugu vezu iz koje sam izašla pre nego što Ivan izašao iz svoje, ali ni u jednom trenutku nas dvoje nismo ništa radili što bi moglo da ukaže na to da smo nas dvoje zajedno, osim što smo vreme provodili zajedno. Čisto platonski, ništa. I onda kad smo krenuli da budemo nešto više nego samo prijatelji i kad smo negde u maju 2012. i objavili da smo više, onda nam nisu ni verovali. Da, kao sporedec. Da. Ali hoću da kažem da smo bili nerazdvojni dugo vremena i da sve te godine dok smo bili na fakultetu i delili sobu u kojoj smo živeli, ja se ne sjećam da smo se nas dvoje posvađali oko bilo čega. Ne mogu da se setim ništa da nam je bilo da je smetalo kod ovog drugog i da je to rečeno na način na koji bi doveo do svađe. Sigurno je bilo nešto da je meni smetalo kod Ivana ili Ivanu kod mene, ali to je rečeno i prihvaćeno normalno. Ja se ne sjećam da smo mi imali nesuglasice. Da, zato i pitam kao šta su nesuglasice. Hoću da kažem kako je dovelo do prve nesuglasice koja se sjećam jer mi je tad nesuglasica otvorila oči. Pošto mi smo se venčali 2016. i 10 dana nakon našeg dana venčanja je Ivan otišao za Kinu, a od 2000 kad sam ja upisala master? 2014. sam upisala master. A pre toga smo živeli svako u svojoj kući. Znači prvo smo proveli 2 godine živeći zajedno, onda smo svako živeo u svojoj kući i tako smo održavali vezu na koliko kilometara između Kule i Kovilja razdaljine. 70. I viđali smo se svake subote i nedelje ili svake druge, zavisi od finansijske situacije i toga ko je mogao da dođe i da kupi kartu, da dođe kod ovog drugog. Ali hoću da kažem da smo mi ušli u brak i 10 dana nakon toga je Ivan otišao u Kinu i mi se 13 meseci nismo videli. Ravno 13 meseci. A u tih 13 meseci smo se telefonski video pozivom ili audio pozivom čuli možda 5 puta. Od tih 5 puta jednom kad se Nataša rodila i još jednom da vidimo Natašu, mislim da on vidi Natašu, i 3 naredna puta pred sam odlazak Natašin moj za Kinu kad smo sređivali papire, prosto bilo lakše da vidi Ivan šta to popunjavam i da mi kaže šta da popunim. Ja sam ne voli telefonski poziv. On ne voli telefonske razgovore, meni to nije smetalo, mi smo slali video jedni drugima, slali fotografije, kuckali poruke i tako smo komunicirali godinu dana i ja ne vidim ništa loše u tome. Mada sad pretpostavljam da mnogima zvuči čudno i kao kako. Eto tako, nije bilo ništa. Ali 13 meseci razdvojenosti je dovelo do toga da kad sam ja došla u Kinu, a Ivan je radio od jutra do sutra, kad smo prešli u Wenzhou, prva nesuglasica koja se dogodila jeste ta što se u mojoj glavi dešavalo jedno za što Ivan nije znao, ja sam bila za to kriva, jer sam ja očekivala da će on da opere sudove za koje ja njemu nisam ni rekla da će on da treba da opere sudove, jer ja imam problem sa kožom koja je veoma osjetljiva na bilo koji deterdžent za suđe i prosto mi do krvi pucaju
i zanoktice, a i na zglobovima kože. Sećaš se da mi je bilo sve ko da sam dala mački da mi zgrebe ruke. Tako mi bude posle nekoliko dana pranja sudova. Što Ivan naravno nije znao, a nije ni mogao da zna dok mu ja nisam rekla. I tad smo imali, samo zato što sam se ja u mojoj glavi osjećala povređeno jer on neće da opere sudove da meni ruke ne bi bile loše, no što on u stvari ništa ni znao. Onda mi je otvorilo oči ta situacija. Prosto kada nešto smeta, treba da se kaže odmah i da se to kaže na normalan način, a ne napadom. I samim tim svaka naredna nesuglasnica, odnosno svako naredno nešto što bi moglo da smeta, se nije ni dogodilo jer smo to rešavali ljudski razgovorom. Da, mislim, kažem, to je kao pitanje šta je nesuglasice. Da li očekuješ sad kao u braku si ili si u vezi s nekim i ne možeš očekivati da će sve da ti bude potaman i da ćete oko svega da se usaglasite, prosto različiti ste karakteri, imate različite navike, različite ukuse, različite norme i normalno je da dođe do nesuglasice, ali mislim da je upravo poenta u tome da prihvatiš te različitosti. Mislim, radili smo onaj test i ima, 5 sati smo analizirali našu ličnost, koga zanima na engleskom. Možda ostavim link, možda ne ostavim. I ispostavilo se od tih nekih kao 5 nekih karakteristika mi se poklapamo u jednoj i to je u kreativnosti. Upravo gde se to ispoljava na ovaj način i vidite na ovom YouTube kanalu, sve drugo je totalna suprotnost. Tako da mi u suštini imamo vrlo malo zajedničkog, ali to što je zajedničko... Da, u tom testu ličnosti svaka rečenica počinje time, veoma se različiti na ovom polju, što može da dovede do nesuglasica. I da se razumemo, nije test ličnosti ono kao blic žena ili tako nešto, u pitanju je veoma profesionalan test ličnosti. Tako da, mislim da ključ u tome je da ti prihvatiš tu različitost. Jer na primjer, jedna od velikih razlika je jedna od velikih stvari koje meni smeta je što ja volim da mi je sve ima svoje mesto, sve ti to, mislim, mora biti sređeno. Ivan drži sve pod konac, a ja sam prilično, upotrebit ću to reći, iako je ne volim, ja sam prilično aljkava. I onda je bilo je tih stvari kad je ona dolazila kod mene u Kulu, moja soba sređena, a ona kako otvori vrata, jaknu stavi na jednu stolicu, torbu stavi na drugu stolicu, onda je toplo pa skine duk, stavi to na krevet i onda iz te torbe izvadi nešto, stavi na sto, pa izvadi ne znam šta i to bude po celoj sobi onako u roku od pola sata. Uselim se. I ono kao ok, i čim ono da ja spremam, ali sad kad smo zajedno dogovorili smo se morao sam ja da neku stranu popustim, jer ono kao ne može sve da bude onako kako samo tebi odgovara, nekad ne mora nešto bude sređeno, nekad je prosto u redu da bude nered i tako se zna, ja imam svoj radni sto na kom ne smeš ništa da ostaviš i kad je ostaviš ja ću to da ti stavim do znanja, to važi za bilo koga, ne samo za nju. Da. Ali uglavnom ostatak stana, kuće me ne dotiče toliko, iako ima momente gde ono kao, aj sad je stvarno dosta, ajde da se redimo. A imam i ja te momente. Mislim, i meni dođe preko glave ako stvarno je džumpus velik. Ali nije prljavo, nego je prosto nije na svom mjestu. Tako da te neke ono kao nesuglasice oko ne znam čega. Hoću samo kažem da ako ja bar što mislim da ako se dešavaju nesuglasice, nije samo to da osoba sa kojom imate nesuglasice da ne poznajete tu osobu, nego ne poznajete ni sebe. Jer da Ivan ne poznaje sebe, ne bi shvatao mene. Da ne poznaje sebe, da toliko voli, sad pošto je pomenuo to da mu je sve uredno, ne bi shvatao da s druge strane ja nisam takva i da je ja volim haos. Meni je haos prirodno. Ali, na primjer, ako nekad imamo i suprotno mišljenja povodom toga kako bi trebalo vaspitati Natašu ili reagovati uopšte na određene situacije,
nikad to nije bilo da sad kao, ja ću mora ovako kako ja kažem, nego sednemo i da vidimo šta je najbolje, u ovom slučaju za Natašu. Da. Ili ako je nešto što se tiče nas dvoje, da vidimo šta je najbolje za nas dvoje, ne samo za mene ili samo za nju. Tako da mislim da većinu tih stvari je vrlo prosto rešiti jednim dijalogom kog prosto moraš da obavljaš i da uvek govoriš istinu, čak i ako se ta istina ovom drugom neće svideti. Da. I što pre kažeš to bezbolnije. To je bezbolnije, jer ako ostaviš to da ti se skuplja, jer kao nećeš da se zameriš onom tamo preko i onda ćeš ili da se istreseš na nekom drugom, najčešće na deci ili na nekom levaku, tamo na poslu nekom ili ne znam kome, ili ćeš dočekati to da ti se to skuplja jedan određeni period i onda će ne znam šta da se dogodi, nešto što ti nije potaman i onda ćeš da istreseš nešto ko zna odakle, da je ta osoba i zaboravila. Niti je svesna da tako nešto se dešava ili ako se dogodilo da je zaboravila. Da, ali mislim da svako treba prvo da pođe od sebe, da razume prvo sebe i da razume svoju reakciju na određenu situaciju da bi mogao da kaže drugoj osobi u čemu je problem. Šta smo sad pokrenuli podcast za savjetnike? Kažem, iznenadilo me pitanje, ali mislim, dobro. fino je pitanje, ali eto. Mislim, ja sam počela da razmišljam zašto bi to iko pitao. Onda razmišljam, možda u nekom od videa bilo da smo se nešto podžapali, ali se ne sjećam. Ne znam. Ali uglavnom ja umem da budem nekad ovako odsečan i da ti odmah saspem svoju istinu u lice. Da, ume da prasne. Ali to odradim odmah i onda bude malo kasnije se i nekad se i kajem što sam baš tako reagovao, ali onda kažem vidi. Ponese ga emocija i sad ja opet znam da je to poznajem sebe i znam da u većini slučaja nije do mene to što je on prasno, nego do njega. Iako sam možda ja izazvala to da on prasne ili Nataša ili na ulici Kamičak, nije ni bitno, ali znam u 99% situacija kad se to desilo, a desilo se možda 5 puta, znam šta je bio okidač da je Ivan reagovao kako je reagovao, ali znam da je reagovao prosto jer tu emociju nije mogao da savlada u tom trenutku i uvek se nakon toga izvinio. Znam i da na mačku umeo da vikne tako, jer mu je baš u tom trenutku smetalo, ali sačekam da on oladi i onda pitam u čemu je problem, šta se desilo i onda opet sve mirnim putem rešimo i uvek smo našli izlaz i rešenja iz bilo koje situacije, tako da vikali na jedno drugo nikad nismo. Ne sjećam se da smo svađali se, prosto nemamo taj odnos takav, nemamo. Ali i dalje tvrdim i mislim da je to samo zato što dovoljno dobro poznajemo sami sebe, pa onda i partnera i eto, funkcionišemo na način koji nam odgovara. Naredno pitanje. Pozdrav. Prošli put ste rekli da Sanjin otac jede 2 puta dnevno. Interesuje me šta jede u ta 2 obroka, u koje vrijeme i kako se osjeća. Da li i vi imate 2 obroka? Da, tata je krenuo sredinom februara. Početkom marta. Posle mog rođendana. Da, sredinom februara smo mi došli. Znači sredinom marta. To stvari posle. Imam zapisano, ali nije bitno. Krenuo da se hrani onako kako sam mu ja spremala. Sam je izabrao da ima 2 obroka, iako sam mu ja rekla da može da ima i 3. Nije svaki dan u 16 satnici, ali tu između 14 i 16 sati jeste na tom nekom postu. Jer on jede ujutru između 8 i 9. Nekad bude pre 8, nekad bude bliže 9. Opet zavisi od njegovih obaveza, kad je ustao, kad je popio kafu, pije gorku kafu, što znači da mu to nije prvi obrok, kad je otišao do prodavnice i prosto tih nekih sat vremena okvirno između 8 i 9 je vrijeme kada doručkuje. Doručkuje suhomesnate proizvode, doručkuje jaja, sir, može popio jogurt s vremena na vreme, čvarke jede. To je to, mislim, to je ono što čini doručak na selu, inače. I ne jede hleb, osim ako ne traži da mu ja spremim neki hleb, pošto, na primjer, kaže da ne može da jede čvarke bez hleba i ja mu uvek ispečem neki dozvoljeni hleb, tako da jede i taj keto hleb. Drugi obrok mu je između 4:30 i 5:30,
što zavisi od toga kad mama završava sa poslom i kad se vraća kući. I to bude ono što ja skuvam i to bude uglavnom recept koji ja objavim na Instagramu, tako da koga zanima poslednjih nekoliko unazad je ono što smo mi ručali. Uglavnom spremim da ima za 2-3 dana, tako da nema toliko često recepata, ali ima da spremim bukvalno za nekoliko dana, pa onda menjamo, danas jedemo ovo, sutra ono, pa prekosutra opet ono što smo jeli prvi dan i vrtimo u krug. Ali uglavnom bude neko meso sa vrlo malo priloga. Ili odvojim prilog, pa ne mora da se jede prilog, ali tata pojede. Mada nije sad kad smo pekli roštilj, nije hteo da jede prilog. Ali ne brojimo ugljene hidrate, jer ja sad već i po osjećaju i kad kuvam, retko to premaši da porcija ima više od 10-15. Pa onda ono što on unese kroz doručak i bude negde do 30, možda 40 grama ugljenih hidrata, ali kažem, ne vijamo ketozu. Keto ishranom, ketozu smo vijali satnicom i time što smo mu zabranili grickanje između obroka i pre obroka i nakon obroka i to ono što mnogi ljudi prosto nisu svesni da svako grickanje i da pola kašičice šećera u jutarnju kafu je obrok. Pričao sam ja sa njim pre neki dan i rekao mi je da mu je, ne znam, prvih 2-3 dana bilo jako teško taj period između ta prva 2 obroka, jer jede relativno rano ujutro oko 8, recimo 8, pola 9 i onda da čeka do 5, recimo mu je to bio problem prvih par dana, ali sad kao navikao se. Moram da se ubacim, mislim da će prvo navići će, pa će mu biti lakše i bit će mu lakše, jer kad smo krenuli sa ishranom, on je sedeo u kući i gledao TV. I mislim da nije bio toliko gladan koliko mu je bilo dosadno. Vrlo verovatno. Da. Ali sad, kasnije sam mu ja objašnjavao da sad nema te toliko osjećaj gladi prosto jer nema tih oscilacija u šećeru. On merio šećer pre i nakon svakog obroka prvih dana je bio baš onako zadovoljan koliko mu se vrlo brzo popravila ta slika sa šećerom, da je smanjio insulin na pola, onako samostalno, svojevoljno, bez ikakve konsultacije s lekarom i verovatno bi mogu uskoro i da ga ukine u potpunosti, ali to stvarno bi trebalo s lekarom da ode da odredi taj test koliko je zapravo senzitivan na insulin. Ali hoću da kažem, nakon možda nekih 10 dana od kad smo počeli sa ishranom, ovim režimom kojim ne mogu da kažem keto ishranom, ali LCHF ishranom, tata je negde na televizoru video neku reklamu za ne znam kakav prašak koji će da snižava holesterol s kojim se tata bori, pa je kupio taj prašak ne znajući šta ima u njemu, a ja nisam mnogo obraćala pažnju na početku o tome i nekih 5, 6, 7 dana je pio taj prašak ujutro i uveče, a 54% sadržaja praška je šećer običan. Da, a u jednu dozu to kao razmuti se i ide 2 supene kašike toga. Što znači 1 supena kašika je čist šećer. Šećer i onda je u tih nedelju dana se ugojio 1 kilu. Znači prvih nedelju dana na režimu je smršao 3 kilograma, a onda je počeo i to da pije, na što ja stvarno ne znam zašto nisam odmah obratila pažnju, a nije ni Ivan. Ja nisam ni znao da pije. Eto. Ugojio se kilogram, pa mu nije bilo jasno zašto, nije bilo ni nama i onda sam se ja setila da on to pije, pa rekao ajde da vidim šta je to i prosto na deklaraciji piše 54% cele te konzerve u kojoj je prašak je šećer. A i kada otvorite to, vidite, imate neke granulice tog nekog bilja i vidiš zrno šećera. Da. Onako, žuti kao. Tako da je tih nedelju dana nije bio na režimu niti na nekoj satnici, jer kažem, pio je čim ustane i pio je pred spavanje, tako da sve je pobrkao tih nedelju dana. Pa smo krenuli i ovo na novo nakon toga što sam mu rekla da ne pije i ne pije više to. Nismo se sad merili pa ne znam šta je, ali znamo, odnosno ne znamo, ali pretpostavljamo da je ušao u ketozu jer ima zatvor nekoliko dana, što ume da se javlja na početku keto ishrane. Pa moguće je zatvor prosto zato što ne unosi dovoljno magnezijuma, to mu je pomoglo sad od kad sam mu dao magnezijum kojeg ja uzimam redovno zbog mojih alergija kojih nikako da se rešim, posebno sad kad se vrati u Vojvodinu, ovu prašinu i očekujem sad ovo sve kad ovo sve procveta bit će Ali
Magnezijum pomaže prosto rad creva, pomaže mišićima creva da guraju to, a s druge strane nema floru koja za keto ishranu, nego ima floru koja se hrani na šećerom i vlaknima i sad ono prosto odumire, gradi se nova. I druga stvar je to što samim tim, to što pojede više se iskoristi, pa ni nema toliko zapreminski te sadržine, sad svaki dan prolazi kroz creva dok se ne premosti taj prosto deo, jer onda normalno ideš. Uglavnom sad mu je proradio stomak i redovno odlazi u WC i osjeća se dobro i sviđa mu se kako jede i nisam čula da se žalio da je gladan. Rekao mi jedan dan kao nešto mu se čini da mu se popravlja koncentracija i te neke stvari, onda sam mu rekao da tako radi mozak na ketonima. Tako da pretpostavljamo da je nekim delom dana u ketozi, iako kažem ne žurimo na keto ishranu još uvijek jer smo mu prosto odredili prvo satnicu i smanjili udeo ugljenih hidrata u ishrani. Da, za većinu ljudi sasvim dovoljno da izbacite rafinisane ulje, rafinisane šećere i da svedete ugljene hidrate na minimum i rešili ste 90% vaših problema. Tako da mislim da se osjeća odlično. Mi smo planirali nakon nekog vremena kada baš bude svestan svega i rezultati kad budu vidni, kad prođe prosto dosta te adaptacije i postane mu stil života da uradimo ovakav intervju sa njim i pristoje na to, ali kažem, samo treba prođe vremena pa ćete sigurno moći da postavite pitanja, možda bude uživo. Pa možete postavljati pitanja, čisto znate iz prve ruke kako je on to sve doživeo. A što se tiče nas, da i mi imamo 2 obroka, s tim što Ivan i ja imamo prvi obrok između 10 i 11 časova ujutru i drugi taj kad mama dođe s posla. A jedemo praktično isto što i on. Da, jedemo za doručak suhomesnato, nekad jaja, jogurt, sir, kačkavalj najviše. I za ručak jedemo to što vidite na Instagramu. Da, tako da mi imamo samo veću satnicu nego tata jer ne moramo da jedemo ujutru. Tata pije neke lekove pa mora. Naredno pitanje. Kaže, pozdrav drugari, zanimaju me vaši utisci nakon povratka iz Kine. Da li ste se prilagodili, da li vam nedostaje kineski stil života, kakva je situacija u pogledu zaposlenja, da li je sanjen tata smršao i kako podnosi nov način ishrane. Znači, na neka pitanja smo već odgovorili sad. Vaši utisci nakon povratka iz Kine, pa to smo pričali u prošlom videu. Da, praktično. Nije se ništa promenilo. Ništa se nije promenilo. Ako vas baš zanimaju detalje, ima tamo u tom prethodnom videu da se ne ponavljamo sad baš. Da. Prilagodili se jesmo. Da li vam nedostaje kineski stil života? Ne bih rekla da smo mi imali kineski stil života. Nemo mi ni srpski stil života. Mi imamo naš stil života koji i dalje funkcioniše isto kako je funkcionisao nismo u Kini. Mi stil života nismo drastično menjali, osim što je to sad još uvijek nemaš tu obavezu da ideš, ne znam, na neki posao, ali napravio mi sebi posla i bez posla, pa... Samo još nismo plaćeni. Ali, da, nema ništa novo što se toga tiče, ništa nam nije palo na pamet drugčije. Naca je to juče bila, setila se drugarice Andreje, pa je malo bilo tužno što Andreja nije tu s njom. Ali ovako, nama nedostaju Dula i Ana, Andrejini roditelji, ali čujemo se s vremena na vreme preko Vičeta, tako da nemamo nešto. Prilagodili se, jesmo. I ne nedostaje mi gužva u saobraćaju i uopšte. Na ulici jeste. I nedostaje mi to što ne razumem šta ko priča, iako me često iznervira kad čujem na ulici. Nekad mi nedostaje. Da. Ali dobro. Većinu toga vezano za Kinu smo stvarno odgovorili u prethodnom videu, pa da se sad ne ponavljamo, samo kliknite na video pre ovog. Pozdrav društvo, pre svega nadam se da ste dobro. Mene zanima par stvari. Kako znati da si u ketozi i kako najbrže ući u nju? Najbrže ući u ketozu da ne jedeš ništa. Ne jedeš ništa 24 sata, u ketozi si.
Ali ne morate to da radite, pogotovo ako niste na keto ishrani ili na nekom Jer drugom. bit će vam teško. Da. A drugi najbezbolniji način je da budeš na keto ishrani, znači svedeš ugljene hidrate na 30 grama dnevno. Do 30 grama. I u roku od par dana ćeš ući u ketozu i da budeš onako 100% siguran, posebno ako si na početku keto ishrane, dovoljno su one keto trakice gde se to meri u mokraći i ona kao promeni boju ako ima ketona, ali ako si duže vreme na keto ishrani, one više nisu relevantne jer prosto telo iskoristi većinu tih ketona koje se proizvedu, pa oni ne završe u mokraći i onda ti trakice pokazuju da nisi u ketozi, ti u stvari jesi. Postoji onaj uređaj za merenje u dahu, on je kao nešto precizniji jer on u suštini meri aceton koji ti izdahneš, jer nus proizvod razgradnje ketona je aceton. Tako svaki put kad se razgrađuje keton i od njega se pravi energija ili hranjive materije ili šta već. Da, što može da vam izazove taj neki osjećaj u ustima. Kiselkast preko kog mnogi mogu da zaključe da jesu u ketozi baš zato što osjećaju taj ukus. Ketozadah. Da. To je to jedan od načina ili da izmeriš u krvi, kao što postoje oni aparati što mere glukozu, odnosno šećer u krvi. Postoji aparat koji može da meri ketone, samo treba druge trakice, ali to nemoj, to je skupo sad ako baš a s druge strane počet ćeš prosto malo drugčije da se osjećaš, osjetiš onako prosto ti je, misli si ti sređenije, energija ti je nekako uvek na istom nivou, nemaš padova i uspona ni nakon buđenja, ni nakon obroka, ni pre odlaska na spavanje. Tako da uvek si nekako, čitav dan ti je konstantna energija, da je to nešto što možeš da primetiš na karnivor ishrani još na nekom većem nivou, da stvarno nema oscilaciju energiju, tako da još jedan način da uđeš u ketozu je karnivor ishrana, što znači praktično 0 grama ugljenih hidrata, osim ako jedeš sir ili unutrašnje organe ili morske plodove. Ko nije znao, morski plodovi imaju ugljene hidrate. I to priličan broj. Da. Mislim da sam jučer bila na pragu ulaska u ketozu, kao što Ivan rekao u jednom od videa, usporena maksimalno, ali sam poklekla. Kako prebroditi taj trenutak da ne posegnemo za nečim lošim? Pa to se rešava, ne znam, čuo sam ovo pitanje pa sam već imao spreman odgovor od prilike. Ja mislim da je to sve u vašoj glavi. Ali, šta vam je bitnije, da pojedete to nešto loše ili da uđete u ketozu? I u glavi je, ali ako već imaš problema s tim da ne možeš to da rešiš u glavi, onda rešiš to na fizički način, što znači ne držiš u kući ništa što nije keto. Ne. I onda ako ti se, ne znam, jede čokolada i ti znaš da je ona evo tu u ovoj sobi kod Nataše, ima, trenutno. Uglavnom ću da je pojedem. Ali ako toga nemam u kući, nego moram da se obučem, pa moram da idem u prodavnicu da kupim to, onda uglavnom ću da odustanem. Pogotovo što u novčaniku možda baš i neće biti dosta novca da se kupi eto ta sva čokolada ili ćete htjeti kupiti nešto drugo i prosto ma i da imaš i da nemaš, ali uglavnom ti ako imaš bilo kakvu prepreku između toga gde si sada i do cilja. Da, ta prepreka nisu vrata u susedne sobe. A nije ti nužno, onda je kao mnogo lakše odustaneš od tih stvari, tako da ili, mislim, to može da ti se dogodi kad si negde na polju, onda možeš da napraviš dogovor sa samim sobom i da se zapitaš šta bi neko ko je zdrav uradio, da li bi kupio čokoladu ili ne bi kupio tu čokoladu, i onda se poistovetiš sa tim nekim, nemoj sa mnom, ja bi je kupio. Ali sam se smijala Ivanu, sad eto, i mi smo ljudi, imali smo cheat day, jedan četvrtak u Novom Sadu smo bili sa Natašom, pa smo seli u neku pizzeriju i roštiljnicu i ne znam nija šta je. Ivan je jeo pljeskavicu, ja sam jela indeks sandvič, Naca jela picu, znači sve može da se kupi što ne valja u toj.
roštiljici. Pljeskavice bilo dobro. Bilo je super, ali indeks je bio super, baš je bio lep. Ali mi je Ivan bio smešan što je nakon toga htio da jede nešto slatko i baš se uhvatio za cipiripi blok i onda smo tražili prodavnicu da Ivan kupi cipiripi blok. I došli smo na autobusku stanicu, pa si Ivan okrenuo, vid pekara, i on otišao kupi kiflu. Da, postavili su sve na pogrešno mjesto. Prvo što sam ušao u prodavnicu da kupim cipiripi blok i pobegao mi autobus zbog toga. Da. I onda sam čekao autobus i tamo stojala pekara sa sve onim kiflama što ima ono žuto što se razvlači, mislim, kako to sad da ne kupiš, a dao si sebi kao slobodne aktivnosti, radi što hoćeš. Tako da, ili ćete se dogovoriti sami sa sobom. Ili prosto nemojte da gledate to kao ne znam kakav poraz, to što je kao jednom si poklekao, daj da ne bude 2 puta zaredom. Ja mislim da je to možda najbolje. Ja. Ili odredi sebi, tipa, možeš da jedan pogrešan obrok da imaš ili nešto posle obroka jednom, ali nemoj da to bude svaki dan. Odredi sebi, mogu svakih 5-6 dana to da uradim, da i mi imamo to u praksi, bar jednom nedeljno kao u redu je. Nekad planiraš to kao, to će biti u subotu, a nekad je ono kao baš već čakom oko ko juče. Da, baš to ono kao u gradu si i ono kao ajde. Ne. Tako da... I posebno gledajte to, a ako znate da ćete imati neke onako društvene aktivnosti, kao što smo mi imali smo išli na Paliću subotu i onda se vratili kod mojih u Kulu i onda to je ono što ja ne volim kod vegana, iako sam sam bio vegetarijanac i neko vreme vegan, to drže se toga 100% i onda svi moraju da gledaju kako tebi da udovolje, kako tebe da nahrane, šta tebi posebno da spreme. Ne, ja sam odlučio kad idem kod nekog ili kad smo negde napolju, treba sad odemo svi da sednemo u restoran da jedemo, ako tamo nema nešto da se jede, tipa roštilj, nego moraš da uzmeš nešto, uvek ti možeš uzeti šta god, pa nemoj pojesti priloge, ali ako baš nema keto, ne znam, kod nekog si na slavi, šta ima veze, znaš, pojedi to jednom. Da. I posebno, ako znaš da ćeš ići kod nekog na slavu, na rođendan, na šta god, krštenje, onda isplaniraj, tog dana neće biti keto, tog dana će biti nešto levo, ali to nije strašno zato što ću narednih 6 dana da jedem dobro. I opet 6 je bolje od 0. Da, ili ono što Ivan i ja često znamo da uradimo jeste da ako smo taj dan pojeli nešto što nije vredelo i pogotovo ako smo to nešto pojeli u tom drugom obroku, odnosno uz drugi obrok, to znači da ćemo naredni dan da pomerimo sad 2 satnicu, da duže budemo u ketozi, da bi kao izbalansirali to nešto, odnosno čisto psihički nama da bude lakše što smo, jel te, pogrešili. Da, to su ona čuvena tri one poluge kojima ti manipulišeš, da imaš kalorijsku restrikciju, koju smo rekli da je ok, ali ne baš često i stalno. Imaš nutritivnu restrikciju, ono šta ćeš da jedeš, to je namirnice koje ćeš da eliminišeš, i imaš vremensku restrikciju da ograničiš da odrediš vremenski period ko nećeš jesti ništa, i ako vučeš jednu od te 3 poluge, ok, ako vučeš 2, ne treba ti više ništa. Da. 3, onako s vremena na vreme povuci sve 3, to znači nećeš jesti ništa apsolutno osim vode, i to možeš da radiš u vrlo onako ograničenim okolnostima, recimo, ne znam, jednomesečno da ne jedeš 3 dana, ili svaka 3-4 mjeseca da ne jedeš 7 dana, ili jednom nedeljno da ne jedeš 48 sati, kako ti odgovara, i onda si to neko kao napravio neki balans, ali nema sad po svaku cenu, osim, kažem, ako nisi fitness model. Ništa sektaški. Da. Mislim da je... ima još... Kakvo je stanje sa sanjenim tatom? To smo rekli. Da li je količina hrane bitna na keto ili stvarno možemo jesti koliko nam se jede, a koji je cilj gubitak kilograma? Moje neko verovanje je da možeš jesti koliko hoćeš sve dok praktikuješ i post i ne prelaziš tih 30 grama ugljenih hidrata. Jer samim tim ćeš biti siti i taj protein i te masti će te drži sitim i nešto ti moći pojesti više nego što ti treba, baš mnogo. Da, što znači
nemojte orašaste plodove, povrće i voće da jedete. Koliko vam se jede, kete slatkiše, i keto nemojte slatkiše, da žderete, da. Ali meso, jaja možete da jedete koliko Da, želite. ono što se smatra obrokom, to je u redu, ali te keto slatkiše, to stvarno s tim stvarima pazite, da bude što manje kalorije iz toga, jer ti možeš sesti i pojesti onoga kikiriki putera, teglu može da opuvaš bez problema, ili tih, ne znam, keto čokoladi koja je čisto kokosa i stevije i kokosovog ulja u suštini, možeš pojesti mnogo i kikiriki putera i ti si kao uneo 10 grama ugljenih hidrata, ali si uneo i pola tegle tog kokosovog ulja i ono kao, pa dobro. Tako da zavisi šta. Birajte, da. Ali možeš da pređeš i 500-600 kalorija bez problema, da budeš u suficitu i da i dalje mršaviš, prosto jer će se to izbaciti na drugi način. A i ako gledate na kalorijsku restrikciju, nemojte pretjerivati u kalorijama koje oduzimate svom organizmu, jer pričali smo na početku, potrebne su vam kalorije. Dakle, zaključak je ako je čist keto bez tih nekih keto slatkiša i onoga što može da zavara i može da pretjeraš u tome, onda ipak pazi da budeš na nuli s kalorijama ili u malom suficitu. Ali ako jedeš samo meso, jaja, sireve i onda udri, ne broj ništa. Da, ali prosto neš moći da pojedeš više nego što ti je potrebno. Ili ti keto hlebovi tu. Mislim, ne toliko zbog kalorija, nego sve što ima ugljene hidrate, kao ovdje malo, a kad sve staviš na papir, vrlo lako to pređe. Ja nemam više, imaš ti. Smo došli do pitanja sa maila, jel? Pa ne znam, to mail si ti slao. Da. Evo, ako prvo pitanje kaže koja knjiga mi je najbolja za učiti detaljno o keto prehrani, ketozi i ketonima? Ja se ne sjećam da sam čitao konkretno neku knjigu o tome. Jesam čitao knjigu doktora Berga i sad ne znam tačno ni kako se zove ta knjiga, morat ću da je pronađem ovdje u računaru. Sad da vidim gde su mi te knjige. Ja nisam čitala nikakvu knjigu i sve što znam o keto ishrani znam sa YouTube-a ili ono što mi Ivan ispričao. Što je opet sa YouTube-a, pošto mi je pričao ili pre nego što je snimao video dok je pisao tekst ili dok je pričao tekst. Evo, knjiga koju sam ja čitao je Dr. Berg's New Body Type Guide. I mislim da tu ima dosta o keto ishrani i o svemu tome. Uopšte i o postu i o ishrani. I još jedna knjiga koju sam čitao, ali nije konkretno keto ishrana, je od ovoga, kako se zove onaj Kinez? Jason Fung, tako nešto, da. On ima Diabetes Code i ne znam tačno koje, uglavnom potražite Dr. Jason Fung. Na srpskom nema. Na srpskom nema, u stvari može da ima, ja nisam baš puno tražio, jer uglavnom knjige čitam na engleskom. Imate Carnivore Code, Paul Saladino i Sean Baker ima nešto o Carnivore. I to što sam kaže, većinu mog znanja o tome sam okupio iz podcasta. Dr. Berg, onda onaj Ken DeBerry, također doktor. Peter Attia, doktor, kod njega na podcastu. Onda Paul Saladino, on je više na Carnivore. Onda tu i Mark Sisson koji je krenuo sa paleo ishranom pa sa ketom, sad je na Carnivore ishrani. On je također, mislim, doktor. Tu imaš jedan Stan Ekleberg, doktor koji je bio švedski reprezentativac u nekom dekatlonu ili tako nečemu i sada živi u Americi i radi kao, ne znam, ima neku svoju kliniku i između ostalog ima svoj YouTube kanal. Postoji još jedan doktor Nick Zirovski. Dakle, YouTube kanali i podcasti, gde više preporučujem podcaste jer to je neka duža forma i ljudi onako ulaze više u detalje
intervjuišu neke ljude koji su duboko u tome i na jedan vrlo elegantan način to predstavljaju. Opet kažem, sve na engleskom. Jedan od razloga zašto smo pokrenuli ovaj YouTube kanal je baš zato što nedostaje nekog materijala na srpskom. Knjige koje sam i nalazio su uglavnom onako neke više amaterske knjige, kao i ovi moji tekstovi na sajtu. Tako da o nečem dubokom stvarno nemam predstavu. Da, što se knjiga tiče ne, ali osobu koju bih vam preporučila, od koje sigurno možete dobiti informaciju validnu, jeste doktorka Marija Knežević, koja ima profil na Instagramu Zdravo jedi, ima i svoj podcast koji je pokrenula nedavno, ima i Facebook stranicu. Mi ćemo možemo dole linkovati njen Instagram, pa je kontaktirajte ako baš vas zanima, ali znam da i ona literaturu koju koristi na engleskom, tako da prosto ako se ne snalazite na engleskom, a informacije koje vam mi šaljemo, nikad nemojte da uzmete zdravo za gotovo, jer mi smo stvarno amateri što se toga tiče i uglavnom pričamo iz iskustva ili ono što smo negde pročitali, ali ako vas stvarno zanima mišljenje doktorka Marija Knežević je neko ko... Ili doktor Bojana Mandić, za koju sam siguran da već znate. Da. Jer ona je tu negde napravila kanal kad i mi, ali obzirom da je autoritet i da to radi na jedan vrlo elegantan način. Da, ona se ne bavi konkretno keto ishranom, ali je pričala o njoj, ne bavi se konkretno periodičnim postom, ali je pričala o njemu i praktikovala karnivor ishranu, je probala i pričala o njoj. Da, i možete naći mnoštvo drugih informacija na njenom kanalu, ali knjigu kao knjigu ja stvarno ne znam na srpskom da postoji. Ili na srpsko-hrvatskom ili koji god jezik da razumijete. Naši podcasti su u suštini kad ih sve sabereš, posebno ako imaš u gostima neke onako vrlo visoko kvalifikovane ljude i stručne u svemu ovome, jedan veliki izvor obrazovanja, to ti je kao da ideš na fakultet otprilike kad slušaš neki podcast 2-3 sata da neko priča o keto ishrani, to ti je kao da si bio na predavanju. Tako da kažem, podcasti i YouTube. One stvarno od kojih znam da ćete dobiti validnu informaciju što se tiče video snimka jeste doktorka Bojana Mandić. Ne znam koliko ona ima komunikaciju sa svojom publikom, ali znam da doktorka Marija Knežević sa profila Zdravo jedi komunicira na sve načine moguće i možete slobodno postavljati pitanja, sigurno će vam izaći u susret. Ona organizuje i te grupe podrške i stvarno fantastična je žena i kažem, bilo koga drugog da ste našli na internetu, stvarno uzmite sve zdravo za gotovo. Ne uzimajte sve zdravo za gotovo, dok preporučujem i doktorku Bojanu Mandić i doktorku Mariju Knežević. Kako bi trebalo da se hrane bolesnici koji imaju rak, to jest tumor? Opet, da se odmah ogradim, nisam kvalifikovan da dajem bilo kakve savjete. Ono što ja znam jeste da se određeni tumori hrane šećerom, to jest glukozom, i samim tim kad uskratite tumoru glukozu, nema šta da jede i u nekim slučajevima, to sam čuo i kod Pitera Tija u podcastu, se keto ishrana pokazala uz kombinaciju sa standardnim terapijama, bilo da je hemoterapija ili kakve god već terapije postoje za tumore. Uz keto ishranu je procenat preživljavanja, to je vjerovatnoća preživljavanja tumora mnogo veća. Čak i nekih ozbiljnih poput tumora na mozgu ili na plućima. Tako da ako imate slučaj takav, obavezno pronađite lekara koji je voljan da uči o keto ishrani ako već ne zna o njoj. I evo, sve ove ljude koje smo mi pomenuli, ako možete kontaktirate što se tiče naše dve doktorke ili da gledate videa, ali obavezno uz lekarski nadzor. I nemojte da izbegavate terapiju koju vam je prepisao lekar i da samo jedete to što mislite da je dobro, jer ipak je to jedna ozbiljna bolest koja zahteva intervenciju na sve moguće načine. Sad ovako, pozdrav
imam pitanje koje će, verujem svima koji tek otkrivaju keto način ishrane ili razmišljaju da pokušaju sa njim, biti zanimljivo pitanje. Ako bi osoba od 80 kg odlučila da se hrani keto načinom ishrane uz omad, a od namirnica da koristi A. jaja, B. sardinu, C. kačkavalj, D. sveži kupus, kako bi izgledao taj jedan dnevni obrok ako nema velikih fizičkih aktivnosti. Upotrebljivost vašeg odgovora za sve keto lajke interesantne je direktno proporcionalna njegovoj jednostavnosti. Hvala, Zorane. Hvala unapred i puno pozdrava i prvom prilikom idem na Dunavac na pecanje, pa se možda i vidimo. Javite se ako stvarno blizu. Da, ja imam dozvolu za pecanje, samo da prvo s ovim, ali zabranjeno se peca na Dunavcu s ovom mojom, pa ako hoćeš da pecamo negde, morat ćemo negde drugo. OMAD, za sve koji ne znaju, je skraćenica engleske verzije jedan obrok dnevno. One meal a day. Jeste. I ovdje nam kaže 80 kg keto ishrana i omad da jede jaja, sardinu, kačkavalj i sveži kupus. Evo ja bi to ovako odradio. 5 jaja. A čekaj, jel piše da je muško ili žensko? Osoba. Znači, 5 jaja. Okvirno 2000 kalorija treba. 5 jaja, 1,5 do 2 konzerve sardina, 100 do 200 grama kačkavalja i kupusa onako, pošto kupus nema puno koliko ugljenih hidrata. možete da pojedete u sve ovo? Da. I ja mislim da ne bi trebalo da budeš gladan. Ne bi trebalo da bude osoba gladna i isto tako ne mora sve da pojede odjednom, može da napravi sat vremena razlike i to se i dalje razmaka između prve polovine i druge polovine obroka. I to se i dalje smatra tim jednim obrokom, iako ste u 2 puta pojeli, jer ako ste početnik i ako ne znate kako da pojedete ogromnu količinu hrane, site hrane koja neće napuniti i naduvati vaš stomak, možete razvojiti znači obrok na sat vremena da pojedete prvi i drugi deo, s tim što u prvom delu pojedite kupus, a u drugom delu pojedite ono što će vas držati sitim duže, odnosno tamo gdje ima masti i proteina. I obratite pažnju na sardinu da bude u salamuri ili u maslinovom ulju, hladno ceđenom maslinovom ulju. Zanimljivo je da sam u Kini kupovao hrvatske masline u hladno ceđenom maslinovom ulju. Bilo nešto smešno jeftino. Mislim da je bila 6 juana konzerva, što je manje od 100 dinara. Recimo je bila 100 dinara konzerva, najbolje sardine koje smo tamo bili kupili. Znači ništa, ima riba i to ulje i soj, biber, ja mislim, možda nema ni to. Soli ima, bibera, ja mislim da nema. Samo ulje. Tako izbjegavajte ono s paradajzom, pošto ima nekih tamo čuda, i posebno izbjegavajte one u sojinom ulju i palminom ulju. Ima ih i kakvim uljima. Ali mislim da su bile Adria sardine iz Hrvatske. Zanimljivo da ih nema u Srbiji. Ima na primjer onih Eva koji su također hrvatske, da kažeš da kao ne uvozimo iz Hrvatske, ali uvozimo. Ali mi smo još gledali tunu, nešto ne sjećam da sam gledao sardine. Pa našli smo odmah tu i te smo se držali. Ali mislim u Srbiji, od kad smo došli da smo gledali samo tunu, sardinu nismo. Pa nismo, zato što sam ja htjela prema upitu od ove tunjevine, pa nismo valjda tražili sardinu, ne znam. Da. Ali dobra ideja, sardina je jedna od super namirnica, što bi se reklo, zato što jedete celu ribu sa sve onim kostima i košta na srž i to bude jako mekano, fino i tako da je to super namirnica i odličan izbor za bilo koju ishranu. Da možete prosto napraviti kao salatu, obarite jaja i sardinu, ako je sardina u maslinovom ulju, ako nije, onda jaja pecite na ulju da dodate masnoće. Ili prosto prelijte maslinovim uljem cijelu salatu kasnije. I to je to. Ovo je fina kombinacija, pravit ćemo. I za kraj, vaše mišljenje o prehrani po krvnim grupama. Ovo je onako blic pitanje. U kojem nemamo mišljenje. Da, nema mišljenje. Mislim, to je ono,
ako verujete u horoskop, verujete i ovo i ne postoji nikakva naučna studija koja može da pokaže bilo kakve bilo kakvu povezanost krvne grupe sa tim šta bi trebalo da jedete. Postoji jedan vrlo dobar test koji to može da pokaže. Odete na ne znam koji tačno institut u Beogradu, odradite DNK analizu, oni vam pošalju jednu čitavu knjigu na 20-30 stranica, čitav vaš genom izvuku i onda vam tačno kažu ovo će vam prijati, ovo neće prijati, ovo voće, ovo povrće, ove ribe, pošto je to odrađeno statistički, tačno se zna kom genomu odgovara koja namirnica, ali nešto toliko opšte kao krvna grupa prosto ne radi. Da. I to su sva pitanja? Ja bih rekao da su sva. Inače Instagram, YouTube. Da. Onda to na Facebooku nema. Pa nisam videla. Ja sam šerovao ovo na Facebook, pa... Možda su tu pisali, pošto nisam videla da neko komentariša. Ajde, sad ćemo otvoriti. Ja sam samo htjela još da dodam to, da se izvinjavam ako zvučimo, jer ja imam neki osjećaj sve vreme da zvučimo, da smo nešto malo dosadni. Nadam se da je to samo kod mene tako. Zvučimo kao ponoćna emisija. Da. Oni što puštaju dosadne pesme. Ubaci neku muziku u pozadini. Lounge. Ne vidim ništa, jedino je da refreshujem da neko možda u međuvremenu nije postavio ovde. Zanimljivo da je 15 ljudi otvorilo ovo, a čekaj, 7 ljudi je otvorilo ovo, 4 je zapravo postavilo pitanje. Pa dobro. To si samo na grupu, nisi na stranicu. A i na stranicu si? Da. A nema, evo ni na stranici ima 2 lajka. Nisu ljudi ni videli. Samo da vidim da li možda na Instagramu neku međuvremenu dok smo mi pričali postavio pitanje. Nije. Onda bi to bilo to. Kupite majice? Da. Moja mama je kupila. Ima plavu. Lipa je. Prane su majice. Ivan kaže da se njegova malo isprala, ja baš nešto ne znam. Zato što se piše da trebaš perati 40 stepeni, ja mislim da je oprana na više. Aha. Pa na 60 ako je bilo u belom vešu, pošto ne peramo, ne iskuvavamo. Ali okej, nije nigde popucalo ništa, ali kao da su izbledale malo boje. Ili možda ovo svetlo suše blješti u mene. Ja mislim da nije. Tvoja je bila svetlija od moje odmah, zato što je na belom štampa i utisnuta je boja u majicu. Možda se skinu onaj gornji sloj kako te to važi. Moguće, ne znam. Ne deluje mi da je. Ali uglavnom imate dukseve, crni, dosta ih nije bilo na zalihama, neko bio poručio pa malo kasnije, ali mislim da su od danas rekli imaju crne dukseve na zalihama. A sad ćemo pogledati mail, možda su mi poslali. Mi smo jako zadovoljni kvalitetom majica. Tako da, ako želite da nas podržite, to je jedan od načina. Drugi je da kupite našu knjigu recepata koja je na sajtu. Da, knjiga je trenutno na nekoj akciji. Inače košta 14 €, ali sam je sad stavio 9,90. Jel? Nisi mi ni rekao da kupim. Kupi. Imate to, imate... Mačak nije na prodaju. Nema više, mačke da ne prodajemo. Neko mi je bio postavio pitanje u razgovoru na Instagramu kako su se mačke snašle. Njima je Božije. Oni su se baš snašli. Nisu mi delovali straumirano ni kad smo stigli, iako je u stvari su samo ispitivali okolinu da vide šta je to novo, ali očekivali smo nekoliko dana neće izlaziti iz sobe. Nisu takvi. Onaj deblji, crni je malo plašljiviji i rijetko kad napušta ovaj drugi deo kuće, ali žuti se snalazi sasvim lepo svuda, tako da njima je odlično. To je to? Onda je to. Onda se vidimo drugom prilikom. Slobodno nam pišite, dajte nam ideje o čemu da pričamo, pitajte nas šta god da vas zanima. Bilo šta da vi niste sigurni ili ste vidjeli negde, pošaljite
Ivan voli da priča, a ja ću da se ubacim. I hvala još jednom onima koji su nam slali da ima da se kupi bademo, brašno, stevija. Nismo još ništa od toga poručili, niti smo išli u Novi Sad na pijacu. Znam da je, ne znam ko je tačno rekao, da ima povoljno bademo, brašno na pijaci. Ko je? Na ribljoj pijaci? Jeste. Ne znam, na pijaci ili tamo Da, na ribljoj pijaci. iza pozorišta, ono nešto što... A ima i tamo iza pozorišta. Nešto ima na ribljoj pijaci. Ne I znam. nismo još išli do Lidla, a Lidla ste najviše preporučivali, ali valjda smo njega ostavili za kraj i nikako sad odemo do Lidla. Ali ići ćemo. Da. Tako da li vas možda zanima evo ideja da napravimo, pošto vidim da to popularno kogo da se hrani nekim posebnim režimom ishrane, da napravimo vlog naša keto kupovina ili već kako oni to naslove. Ko će to nositi kameru u prodavnici? Ne, kad dođemo pa kažemo što smo kupili. Pa dobro. Vidimo se. Ajde, čao.